Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede uz podršku Evropske unije započelo je 14. juna prolećnu kampanju oralne vakcinacije lisica i drugih divljih mesojeda protiv besnila u Republici Srbiji. Sa aerodroma Ečka od 23. do 30. juna poleću avioni koji sprovode vakcinaciju. Šest ovih lakih aviona generalne avijacije da će učestvuju u tom procesu ovde. Inače, znamo da radimo i sa puno više, ali tako smo sad ove godine odredili da nam je dosta i poprilično dobro ide, osim ove temperature, sve dobro ide po planu. Znači imamo nekih stotinjak i 20-30 prolaza sa ovog mesta da uradimo. Dnevno radimo po 18, tako malo pomalo neki plan nedlju dana bi trebalo da bude tamo da iskoristimo ovo lepo i toplo vreme. Imamo dosta iskusne pilote, imamo nešto i mlađih pilota, i stranih pilota, imamo jednog momka koji je iz Kanade, recimo, koji je 30 godina dečko ima, ali je poreklo mu je odavde, iz Orlovata, da imamo jednog Makedonca, isto 32 godine, valjda ima. I to, ovo su sve iskusni stari piloti. Imamo i operatere koji imaju uglavnom 5-6 godišnje iskustvo na tom poslu i poprilično smo uigran tim, da kažem, koji pobeđuje za sada. Tokom sprovođenja kampanje oralne vakcinacije planirano je da se distribuira 1.364.700 mamaka na teritoriji cele zemlje. Avioni poleću sa aerodroma u Trsteniku i aerodroma Ečka. Letimo pomoću GPS-ova, kompletna ova teritorija države nacrtana nekim paralelnim linijama udaljenim 500 metara jedna od druge i pilot strogo sledi tu liniju i ne ulazi u tuđe linije. Svako ima tako prosečno po oko 550 do 600 km pređe u jednom letu i ovde na ovoj teritoriji konkretno na svakih 112 metara ili 111, nije bitno sad baš u metar, se jedna ta automatski vakcina izbacuje uz pomoć nekih sprega satelita koji dobije signala od satelita, odrađuje se tamo neki elektromotor, se aktivira i te vakcine koje su možete vidjeti ako niste vidjeli tamo kako izgledaju, onako u nizu su naredane u kutiji smotane, na jednom plastičnom crevu koje se pomoć nekog bublja okreće, signal satelita daje znak skalperu koji to seče, automatski sve ispada i tako na svakih 112 metara, ceo let. Vakcine se iz hladnjače ubacuju avione neposredno pre svakog leta. Piloti dobijaju instrukcije i mape kuda će izbacivati vakcine. Možemo poneti po 10 kutija, po 7000, recimo, to je realno, ali zavisnosti od zahteva pokrivenosti terena, trenutno za Srbiju nam je između 18, ima terena gde treba da bude 18, a ima terena gde treba da bude 20-21 vakcina po kvadratnom kilometru nađena. E sad, to je duga priča kako se utvrđuje da li je to po kilometru nađeno. Kažem, država je iscrtana na tim linijama i onda se dobiju neke koordinate bilo gde. Bilo gde na toj površini se odrede kilometar kvadratni. Vakcinišu se tako što pojedu taj mamac koji mi izbacimo. To je neka hrana životinskog porekla, zapravo koncentraca i dosta ribljeg ovoga brašna koji poprilično onako ima zadah, a to njima jako prija i to je zamrznuto u toj hladnjači koju vidite tamo iza mene i kad ispade napolje na -23 tamo dođe ambijent, onda može da bude postojan virus, da se ne aktivira, to jest da bude upotrebljiv čak i 48 sati. Iskusni piloti sa operaterima koji nadgledaju i učestvuju u vakcinaciji nalaze se u svakom avionu. Tri leta, tako po 2,5 sata otprilike, nekih 6-7 hiljada vakcina se izbacuje u smrznutom stanju s pomoć ove mašine. Prethodno su predefinisane rute, znači koje se unose u GPS i leti se na određenoj visini po tim rutama. Mašina se podesi automatsko na željeni razmak, to je gustinu bacanja mamaca, koje određuju veterinarske službe nadležne za taj posao u Srbiji. Od 100 do 120 čvorova, negde recimo, ajde da budem precizniji, oko 200 km na sat, visine su od 1000 fita, to je 300 metara do zavisno od terena, dole tamo po Srbiji mora se ići više, naravno, nadvisiti planine i tako dalje. Ide se čak i do 3000 metara, u zavisnosti od konfiguracije. U Upravi za veterinu navode da je za građane obezbeđen besplatan infotelefon 0800-222-232, preko koga se mogu informisati i dobiti informacije o vakcini i programu vakcinacije u cilju što bolje informisanosti javnosti o aktivnostima koje se odnose na vakcinaciju, ali i o načinu ponašanja stanovništva ukoliko dođe u kontakt sa mamkom, odnosno vakcinom.